Hoćete? Malo nam tu romantizaciju koju imamo, skloni smo romantizaciji naših podneblja, da to baš lepo razbije. Ne diže u nebesa, nego pokazuje na jedan jako specifičan način koji je Igor Đorđević napisao. Svako normalan bi se zapitao otkud tikva. Volim Đurđu jako, razumem je, što je bilo primarno da se desi, jer opravdati neke postupke je bilo malo teže. Iz mog ugla kao Maje, ali mi je dosta pomogla i promenila me. Svašta mi je uradila, tako da je volim, mnogo je volim i hvala Igoru na tome što mi je dao da igram. Evo, gledat ćete pa vi opravdajte postupke. Ajde u vodu. Ajde, osveži se. Pa ja vas evo pozivam da vi gledate, da vidite kako izgleda upravo onaj žanr koji ćete da gledate, zato što moj lik jeste glavni lik ove serije.